na svetu, ali to je nešto što bi ali, nikad ali to je bukvalno, ja znači taj tenis i to što odvaja, znači vrhunski, one koji uspeju, oni koji ne uspeju. Je baš to koliko si ti puta uspio sebe da pobediš. Znači to se vežba jer dođu ti su takve neke situacije i znači tebi se ne igra danas ili ti ne ide ništa. Aj sad, nađi rešenje, nađi kako ćeš sebe da podigneš, nađi. To se vežba jednostavno, a to se prvo vežba, znači to nije proces od jedan dan kao sad tipa. Mislim nešto ti. Ček, ajde prvo jer ovo mi. Naravno. Aha, jer proti ovih dobrih teniserke Šarapove, Venus, Williams i tako. Jer ulaziš opušteno ili stegnut? Kad je baš favorit neko preko puta. Imala si sa Šarapovom, sa Serenom 2011. Da, baš. Imala sam te godine kad sam na vratila, mislim sam igrala 2-3 puta protiv nje. Pa u principu zavisi. Nikad nisam baš skroz opuštena, uvek sam s nekom pozitivnom tremom. Meni u principu, ja sam onako dosta samokritična i dosta sebi napravim ja sama veliki pritisak, znači ne niko drugi oko mene, nego ja sama sebi iz toga da to, ja kako sam zamislila da moj forehand treba da izgleda, moj servis treba, kako moja igra. I sad ako to ne ide po tom, po nekom planu kako sam ja zamislila, ja odmulazim u te neke negativne reakcije da to... I onda to tako ide dublje i dublje i dublje. Nema veze da li igram protiv Serene ili... Nije uopšte bitno, znači... Sve zavisi od toga kako ja uđem u meč. A kako rešavaš? Evo recimo kako treniraju naši kad su baš motivisane. Bilo bi dobro da je svaki put ovako. Šta je? Kako rješavam? Pa nekad i ne uspijem da rješim, nekad tada onda izgubim meč. Ali u principu, naravno to će se dešavati da jednostavno nekog ne možeš, znači negativna si do kraja i jednostavno ne možeš. U principu je da, bitno da tih dana bude što manje. Znači da u principu, ne znam, uspeš većini puta, znači probaj nekad na silu da se nasmeješ, probaj neku šalu sebi da ispričaš, probaj na humor da okreneš neke stvari. Znači jako je bitno nekad u tim situacijama da sebi izazoveš osmeh na licu, jer kad si u tim nekim stanjima, napetosti i svega toga, jako je bitno da sebe znaš da smiriš i da znaš uopšte šta radi kod tebe, šta tebe može da opusti, šta... I opet i to je vežba, znači probaš jedno pa ne ide, pa onda sledeći meč, ajde probaš nešto drugo. I jednostavno onda tako vidiš šta ti odgovara manje, šta ti odgovara više. Ne znam, ja sam imala običaj nekada u gumicu za kosu ovako da mi ne ide, da se zreknem s time, da se probudim. Jednostavno, ili kad sebi kažem nešto negativno, isto tako, ajde Bojana, mislim... Ali uspijem ja sebe dosta puta da vratim u meč, stvarno uspijem milion puta iz tih nekih negativnih i baš sam borac na terenu, ne odustajem, onako imam jednu onako izraženu tvrdoglavost. Ali naravno ima mečeva da je onako uđem i ceo meč i obično, prema mene tata jako dobro pozna, on mene zna tačno od zagrevanja, kako ću ja da uđem u meč, da ću pobediti ili neću, koliko on mene pozna uopšte kao osobu, znači On me baš dobro pozna, on tačno zna kad ću ja duplu grešku da napravim na meču, kad... Ali imam jedan dečko koji je plakao ceo meč skoro, ali bez razloga, znači otvori meč i ne vidi se toga, vidi se kako briše. Ovako. A to se isto često dešava kad krenem suzi za vreme meča i ne mogu da pobedim to. Mislim, sećaš se sigurno mečeva nekog. Pa to mi se nije dešavalo, mislim da to je kakve suze na meču, mislim još ima šanse, ne, dešavalo mi se da izgubim meč pa da plačem kad izgubim, ali to opet nisam radila kad su tu protivnici, kad su tu igrači, nego ode kući i onda plačem. Ali to je, mislim, to je bez veze, da ti sam sebe jednostavno na taj način, dok još meč, ti sam sebe jednostavno poraziš, mislim, niko ti drugi ne treba, ti kad počeš da plačeš, mislim, tu nema više razmišljanja, tu nema zdravog razuma. Nije loše. Znali se nekad moraš da igraš turnir? Molim? Znali se nekad moraš da igraš neki turnir? Naravno. Pa ja u principu volim da igram turnire. Redko kad sad baš dođem, nekad baš kad onako vežem puno nekih turnira pa onda nekad dođem umorna. Ali sam, recimo šta je mom tati bilo problem, ja recimo na sparingu, znači neki nebitan sparing, i sad on meni kaže, ajde recimo vežbamo neku stvar, recimo vežbamo otvaranje terena, to ti je slabo.
Ja kao vežbam otvaranje terena sve dok ne počnem da gubim. Čim počnem da gubim, nema više otvaranje terena. Ja se vraćam na svoju igru, sad da pobedim meč. I nekako nisam mogla nikad, znači meni je pobjeda bila bitnija, nema nikakvog vežbanja, kakav servis voli, recimo vežbam neka to. Da. Kako ja to krenem da gubim, naravno ne ide, to nije moj stil igre. Ja se vraćam, nema više nijedan servis voli, nema ništa više, sad samo da vratim rezultat da pobjedim.